Otvarajući štand Evropske unije na 59. Međunarodnom sajmu knjiga u Beogradu, šef delegacije Evropske unije u Srbiji Michael Davenport rekao je da će knjige pomoći Srbiji da uđe u Evropsku uniju. Davenport je ocenio da je u Srbiji između dva sajma knjiga urađeno mnogo na putu evrointegracija. On je predstavio novo izdanje knjige Evropski mozaik, koji je, kako je rekao, pruža koncizan pregled svih 28 država Evropske unije. Knjige bez sumnje nas inspirišu. Knjige su Evropu učinili onakvom kakva jeste danas. Siguran sam da će i Srbiji također knjige pomoći da uđe u Evropsku uniju. Upravo iz tog razloga će delegacija objaviti ovu, a iduće godine i još mnoge druge knjige i brošure o Evropskoj uniji i odnosima Srbije i Evropske unije, koje će, nadam se, naći svoj put do mnogih domova u Srbiji. Delegacija Evropske unije u Srbiji će do narednog sajma objaviti niz brošura o odnosima Srbije i Evropske unije, među kojima i Evropski dnevnik. Otvaranju štanda prisustvovala je i šefica pregovaračkog tima Srbije sa Evropskom unijom Tanja Miščević. Ja volim knjige, volim štampanu reč, kao što ovaj podatak iza mene govori o tome koliko nas je Evropska unija do sada zdušno pomagala, dajući nam sredstva, pa evo i za obnavljanje naših gradova koji su pretrpili teška vremena, tako očekujemo njihovu pomoć i njihovo partnerstvo u svemu onome što nas čeka, a to će neka nova knjiga, neka nova štampana reč zabeležiti. Predstavnici delegacije Evropske unije uručili su paket knjiga volonterima koji su u prethodnih 5 meseci pomagali u obnovi Obrenovca. Donaciju u vidu knjiga dobila je i Obrenovačka biblioteka Vlada Aksentijević. Mislim da je već poznato da je od našeg fonda koji je brojalo 93.000 knjiga u poplavi trajno uništeno 25.000 knjiga. U periodu koji je nastupio od poplave pa sve do danas, obnova teče jako dobro. Mislim da smo mi već negde gotovo polovinu oštećenih knjiga uspeli da nadoknadimo. Svaka donacija u knjigama naravno veoma nam je dragocena, pa je takav slučaj naravno i sa ovom današnjom koju smo dobili od Infocentra Evropske unije u Srbiji. U pitanju je donacija u knjigama koja će nam do kraja nedelje biti uručena i koja objedinjuje određeni broj izdanja nekoliko srpskih izdavača. Knjige su uručene i tehničkoj školi, gimnaziji u Obrenovcu i poljoprivredno-hemijskoj školi. Ovo je možda i kruna svega, s obzirom da u proteklim mesecima permanentno su sve tri srednje škole dobijale pomoć Evropske unije pri obnovi, naravno sve škole u opremanju škola, ovih dana se i opremaju škole i naravno sad ovaj knjiški fond koji za biblioteku sigurno mnogo znači, jednostavno u ime sve tri srednje škole, u ime učenika, kolega, direktora bih se zahvalio delegaciji Evropske unije, gospodinu Majku koji nesebično pomaže škole kako bi što pre krenule normalno da rade, a siguran sam posle ovih donacija da ćemo imati mnogo, mnogo i bolje uslove i bolju opremu i veći knjižni fond za biblioteke, samim tim i kvalitet rada u vaspitno-obrazovnoj ustanovi u sve tri škole će biti bolji. Pisac Uglješa Šajtinac ovogodišnji je dobitnik Evropske nagrade za književnost koju dodeljuje Evropska unija. Davenport je rekao da je ta nagrada način da Evropska unija pomogne piscima da nađu put do 500 miliona čitalaca širom Evrope. Po njegovim rečima, Srbija je i tom nagradom pokazala da ima svoje mesto na mapi Evrope.